To su inače likovi iz Acine mladosti, poput Mike Šćekića, jednog velikog prvaka u perolakoj kategoriji jugoslovenskog boksa. Tu je veliki Zoran Radmilović, tu su jedni čudaci, jedni gradski likovi iz tadašnjeg nekog doba, Zajča, Raca, Teleto, Miša, Škemba i tako. Uglavnom imaju svi neka čudna imena po kome može i Kusturica, mislim, jedan film da snimi ozbiljan. Pa ja se nadam da će neko imati smelosti i razumevanja da eto, pošto je Aca ceo svoj životni period, jeste rođeni Zajčarac, ali ovaj grad i tekako zadužio i svuda, ne znam koliko, preko 300 nagrada po svetu, inostranstvu, uvek je tamo pisalo Niš i on je to uvek Niš nosio u srcu. Jeste mu Zajčar bio rodni grad i voleo je Zajčar, ali mu je Niš bio eto, jedna životna smernica gde je on provao ceo svoj životni vek. I ja se nadam da eto, posle Beograda, posle svih karikaturista iz Srbije koji su mu priličili tu jednu izložbu, sada Zajčar, da će se to desiti, ja se nadam, i u Nišu. Pa makar to bilo i kroz neke moje slike, da eto, nikad ne odvrgnem od zaborava Acu.